Na samom početku ročišta Bloki 13 je od tužiteljke tražio da mu se ukine pritvor. Poštovani, neću citirati Goca Delčeva, već izraz Ive Andrića, započeo je svoje izlaganje nekadašnji vlasnik televizije i dodao: dođu tako ponekad vremena kada pamet zaćuti, budala progovori, a nepošteni se obogati. Nakon toga tužilac je odgovorila: zar niste pomislili na sebe kada ste rekli nepošteni? Sram vas bilo, odgovorio je Boki 13 i napravio haos. Nakon sukoba, sudija izbacila je Bokija iz sudnice i suđenje će tek biti nastavljeno.